Oli, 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 počeću, počeću, ne možeš, ne možeš, ne možeš, ja kažem, ja kažem, ja kažem da ćeš batali da me provociraš narednih mjesec dana, pa onda pokušaj da nastaviš. Ako mi voditelj dozvoli, ja ću da pričam. E, dobro, neću da pričam. Nemoj, Nikola, pusti nas, pusti nas, daj pusti nas, neću da pričam. A ti, ulizice, čuti tu. Ti znaš vrlo dobro da ti ja nikad nisam punio glavu. I on zna vrlo dobro. Ja nisam punio nekada. Ja ti kažem da neću da pričam. Ja ti kažem da neću da pričam. Znači, ja sam uvijek bio uz vas. Na početku sam bio, ja nisam neko koji buđe u 3 sata. Ja nikad nisam buđe u 3 sata. Okej, nećeš, ti sam tako puni glavu. Ne, vrlo dobro znaš da sam uvijek bio za vašu vezu. Vrlo dobro znaš. A što priča ako znaš kakve možeš? Eka me, što još mi ne znam komentarit će vašu vezu. Nemo me zebavati, brate. Nemo me zebavati, brate. Vi pravite, nemo me zebavati, brate. Ako mogu da komentarišem, ja bi da komentarišem. Ako ne mogu, ne mogu. Samo to ne znam. Onda da ih pustimo, da rade šta god hoće ovde, da će da bude naše, da neće. Ja vam pravo da ću da ću u zatvoru ovde. Ja ću u zatvoru ovde odem, onda ću vam komentarišati. Svaki put. Samo da oni završe. Evo, svaki put. Nemoj ti da podbada. Nećeš. Evo ja kažem da ne. Evo ja kažem da ne. Evo ja kažem da nećeš. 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 Nećeš dok sam ja ovde. Evo ja ti kažem da nećeš. Ja ti kažem da nećeš. Ja ti kažem da neće. Ja ti kažem da neće. Evo ti, evo, liži šupkove ovdje. Liži šupkove. Hajde vidi da je sad upali. Ja neću. Ja ne. Ti si prisebniji. Znaš što ćeš ti? Šedi, liži šupkove. Kažem ti, šedi, liži šupkove. Okej. Uglavnom, ja sam mu zasluživa. Ja ti kažem, šedi, liži šupkove. Šedi, liži šupkove. Hajde, se vratimo se na naše teme. Neću. Neću, jer neće više niko da mi ođe puni glavu, makar ne u ovom trenutku, sad dok pričam na ovo kvaru. Neće, okej, pričamo nas troje. Baš mi je pun kurac. Pa evo, pričamo. Baš mi je pun kurac. Pričamo nas troje, okej. Pa rekao sam, da. Ovo na kvarno, uuu, kao to. E, ajde tiše malo. Ko te pita za zaključak, jel ti neko da riječ da ti pričaš uopšte? A opet dobača, provociraš, a zbog čega? Zbog čega? Zašto dobačiš preko stola? Zašto sam dobačio preko stola? Ja nisam kvaran u vašem odnosu. Zašto si dobačio preko stola? Ti mene ubacuš da sam ja kvaran. Ja nisam, a ona ti je rekla prekjuče da nisam kvaran. Ja nisam kvaran nikada bio u vašem odnosu. Ona je rekla. Kad si je nogu bacio dole na krevet. Bravo, bravo, pičko jedna, pičko. Šta se je bilo? Pičketino jedna. Ne razumem, šta je bilo? Baš da si pička, bila u našem odnosu. Ne, šta je bilo, šta si rekla? Šta si rekla? Mislim, nekad tebi punio glavu nešto ovdje za vas dvoje, ikada. Nekad si bio tu kad smo se oko toga poslušali. Nas zanima priča s Majom. Sad ćeš opet oko toga staviti. Evo, evo. Ja nisam vam nisam punio glavu. Jeste, brate, jeste. Evo, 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 punio si glavu. Punio sam glavu. Zašto imaš ti potrebu? Ja ne budem u 3 sata. Ne kaže sad argument što sam povedao. Ona je mene odvojila kao druga da bi ispoštovala tebe. Jesi me odvojila? Evo ja pitam. Hvala i pošto. Ja tebe da pitam. Ja tebe da pitam. Evo, ja tebe da pitam. Ne samo tebe. Mnoge ljude ovdje. Koju ti potrebu imaš u toku reklama? Ne mogu ja si, on je nerazuman, on je nerazuman. Skrbana je polonjene, ulazi svi gore Maja Nikola. Na snimku nije bilo ništa. Tako je. Ja sam rekao, treba da prisustvo i one, to nešto loše. Ti si pričao malo duže si. Ne, pa one pi... Pa naravno, ja sam ti rekao sve što se... Pa vrlo dobro znaš. O, tu je pričao. O vašem krivu. Ja sam rekao, to nije punjenje glave. To je moje pitanje nje. Da li sam u pravu ili nisam u pravu. Ona je meni potvrdila. To nije punjenje, Nikola. Zna se šta je punjenje. Punjenje je kad ti probudi neku 3 sata noću. I kad kaže u 3 sata radi to. Nikola, znaš šta je punjenje glave? Znaš šta je punjenje glave? To i to radi, to je punjenje. Ti si taj ti prijatelj. Ja sam prvi dan bio za sebe, ne možeš da pričaš. Ne možeš da pričaš. Ajde, sigurno, naša priča, ti njemu se daješ na značaj. Zašto da, zašto ti sad ne razumem? E, dobro je Milan rekao, zašto ja Lakiću dajem na značaj? Pa daješ njemu sad u vašoj priči, bilo kome. Zašto ja nekom s 30% glasova dajem na značaj? Nisam to ja rekao. Ne zanima nikoga tvoje mišljenje, bro. Ne zanima nikog tvoje mišljenje. Ne pravite ljudi, smiri se, ne pravite ono što ne treba da se desi, okej. To si zapravo. Sada je pljuvačko fino da mogu. Vi bojite što ste pljuške, aj što mislite, to je vaš problem. Ja veliki za vas. Ajde se vratimo na temu, gde je Teodora sad uopšte? Evo, što ću još da... Za Maju, za Maju me zanima. Evo, što ja hoću još da komentarišem. Čekajte ljudi, dobro je Lakić, ostali svi. Da, evo, da, evo, ja na primjer kad nisam sa njom, vidiš, ja nemam ove konflikte, ove vrste konflikta, ja nemam ovo.
svaki put kad ja imam s njom nešto kad počnu, znači kad počne punjenje glave, ono ne umijeno da stane za nas, onda se ja iznerviram i ja onda pljenim, razumiješ? Ja treba ovdje se diskvalifikujem radi koga? Ne treba to. Meni to ne treba u životu. Mene ako ođe neko prija, družit ću s kim ja hoću, razumiješ? Tako treba da radiš u realitiju. Ne znam što je problem tu. Reci mi, da li ti se Maja sviđa kao devojka da bi ušao u vezu s njom? To sad te pitam nakon otvoreno, jer vas dvoje se stvarno...